Mlado moja neka ocena da su više želeli u prvom polovremenu futboleri Jedinstva pobedu, tvoji su se probudili u nastavku, e onda nije htelo. Pa nije htelo, u mer smo ušli, imali smo želju, nijedan da nismo, ali imali smo želju, hteli smo i jednostavno nismo imali dan, ništa nije išlo. Čestito bi futbolerima Jedinstvo na pobedi, tako. Bilo je prilika u drugom polovremenu, bilo je velike šanse, borbe. Nismo igrali našu igru, ništa nije išlo, igrali smo, ali to su išli, te šanse nisu to iz akcija kao što igramo, nego to je sve više, evo, trebali smo još više da nagazimo u drugom polovremenu, jednostavno škripovo je na nekoliko, a imao je želju smo imali. Dobro, idemo dalje, fudbal je to. Hvala ti. Hvala.